Ove godine poljoprivrednu hemijsku školu završilo je 100 učenika. Među njima je 10 Vukovaca i veliki broj učenika koji su školovanje završili sa odličnim uspehom. Dodela diploma i priznanja upriličena je u svečanoj sali škole. Jedna vrlo uspešna generacija u smislu obrazovnog vaspitanja, u smislu vaspitnog obrazovanja. Mislim, jedna stabilna generacija u skladu sa ritmom u kome živimo. Radost su doneli 99. uglavnom kada su se rodili, kad je bilo bombardovanje. I to je nešto, usrećili su, radosti su doneli u kućama ljudi. Bombardovanje i poplavu i tako dalje, sve su to preživjeli. A uspešni su jer su promovisali i sebe i svoju kuću i školu i opštinu. Veterinarski tehničar Jelena Đurović je Vukovac, a tokom školovanja pročitala je najviše knjiga. Ove godine ona je najbolja među najboljima. Ja obožavam da učim, volim da čitam i sve 4 godine sam uspešno bila 5.0 i volim što sam veterinarski tehničar. Šta ćeš nastaviti dalje? Bezbednost, fakultet bezbednosti. Pa nije baš blisko? Nije blisko, ali volim da imam više zanimanja, tako da bude raznovrsno. A da li će imati više zanimanja, veterinarski tehničar Aleksandar Adamović još uvek ne zna. Ono što je sigurno je to da će za sport uvek imati vremena. Na svim takmičenjama sam išao, nekima sam bio dobar, u nekima malo lako ne, ali odbojci i košarci sam bio najbolji, mislim tu sam pokazao najbolje rezultate. Treniraš li van škole? Odbojku treniram van škole i aktivno se bavim. Tokom školovanja učenici poljoprivredno-hemijske škole imaju časove praktične nastave. Van nastavne aktivnosti su nešto gde se Milorad Joksimović izdvojio od drugih učenika. Pa bio sam stalno aktivan na praktičnoj nastavi, tamo sam pomagao, sve radio se, nije mi ništa bilo teško. Šta je to što je obuhvatila praktična nastava? Pa i voćarstvo, i stočarstvo, i ratarstvo, sve. Hoćeš li nastaviti školovanje? Pa hoću. Na svečanoj dodeli priznanja, knjige su na poklon dobile i razredne starešine, čiji zadatak će biti da ih tokom raspusta pročitaju. Međutim, priznanja ove godine nisu zaobišli ni školu, jer je prosvetna inspekcija njen rad ocenila najvišom ocenom.